Dragan Jovanović, Bolje Srbija, Miroslav Parović, Narodni slobodarski pokret, Vladan Glišić, Narodna mreža, ali svi zajedno na Aranđelovdan, dan kada je nastao Aranđelovac, dan naše opštine, naših svih mesnih zajednica, svih oni koji su ovde deo ovoga grada i ovog Vašara sad, tu smo zato što smo mi narodnjačka platforma. Na Vašaru je mesto ne samo narodnim pevačima, već i narodnim političarima. Ovo je početak kampanje za lokalne izbore u Aranđelovcu, ali mi radimo i narodnu platformu na nivou cele Srbije. Zašto? Jer je vreme da se govori onako kako narod misli. Vašar jeste mesto gde ljudi kupuju, gde se sreću, gde se sluša muzika, pod šatrom se jede, dobro pečenje, ali je to i mesto gde možemo mi, političari, pod znacima navoda, ljudi koji da treba da odlučujemo o sudbini naših sugrađana, da se pogledamo s njima u oči, da popričamo, da nam kažu prijatne i neprijatne stvari, ali mi njima pošaljamo poruku da smo ljudi iz naroda i da ova ekipa ovde će i u Aranđelovcu i na drugim mestima raditi ono što je u interesu ovog naroda. Tako da, ovo je dobar dan za objavljivanje lokalne kampanje koju mi već krećemo da radimo. Isto tako je dobar dan za objavljivanje kampanje narodne platforme koju ove tri organizacije prave na nivou cele Srbije. Šta su teme i šta su problemi kojima ćete se baviti na lokalnom nivou? Na lokalnom nivou su to one normalne teme koje se tiču života ovih ljudi. Pre svega ono zbog čega je saradnja Narodne mreže iz Aranđelovca sa Boljom Srbijom intenzivna jeste što je gospodin Jovanović u svojoj opštini, gde je već dugo na mestu čelnika te opštine, uradio velike stvari i u turizmu i u agraru. Mi to moramo da uradimo isto u Aranđelovcu. Pre svega turizam, razvoj turizma, jačanje turizma i mere koje ćemo tu provoditi po pitanju grada i one mere koje su za agrar potrebne, koje ćemo primeniti, iste koje su primenjene u Topoli. Neke će biti modifikovane, ali vidjet ćete u našim lecima koje upravo delimo, imamo neke konkretne primere i konkretne mere, i naša kampanja u Aranđelovcu neće biti klasična pljuvačka gde sve što je bilo pre nas ne valja, a mi dolazimo da rešimo stvari. Ne, mi priznajemo da su i pre nas ljudi radili dobro, ali mi dolazimo da radimo bolje. Dragan Jovanović, narodni poslanik, predsednik Skupštine opštine Topola i predsednik Bolje Srbije. Je li tako? Upravo tako. Ja pre svega želim da u svoje lično ime mojih kolega čestitam svim Aranđelovčanima dan grada, da su mi živi i zdravi, da dočekamo zajedno ove nove lokalne izbore i naravno da pobedimo. To je suština priče. Ovde smo danas da pre svega građanima kažemo da krećemo u kampanju, bit ćemo spremni. Vladan Glišić je taj koji će u ime Bolje Srbije, u moje ime, biti neko ko će biti kandidat za gradonačelnika, ko će sutra voditi ovaj grad, i uz naše iskustvo svih ovih ljudi koji su sa njim i mnogih drugih koji će biti na našoj listi, a hoćemo da se okružimo uspešnim ljudima, ljudima koji znaju da rešavaju probleme, i naš kapiten će biti Vladan Glišić. Ja ću svo svoje znanje i umeće, iskustvo, dati da Vladan bude stvarno dobar gradonačelnik, evo, kao što kažu da sam ja bio više od nekih već skoro 12 godina. U Aranđelovcu je i Miroslav Parović, predsednik Narodnog slobodarskog pokreta. Da li se slažete sa mišljenjem svojih kolega? Apsolutno, mi smo danas, kao što su moje kolege rekle, ovde da podržimo gospodina Vladana Glišića za kandidata za gradonačelnika Aranđelovca, zato što smatramo da je veoma važno da konačno Srbija dobije jake lokalne lidere. Vladan nije samo jak lokalni lider, Vladan je političar koji se bavi globalnom problematikom Srba i Srbije. Međutim, gospodin Dragan Jovanović, koji je ovde naš koalicioni partner, je pokazao da je mnogo važnije od onoga što su do sada propagirali kao lokalne politike, da je važno da svi na svim nivoima budu u istoj partiji i svi na svim nivoima budu jedna politička grupacija, pa kao tako navodno imaju bolju prohodnost prema centralnim vlastima. Sam Dragan Jovanović je pokazao da to nije baš tako, dakle, da je moguće biti čak i opozicioni lider, a opet voditi dobru opštinu. I zato mi koji se na lokalnim izborima zajednički nastupamo i kroz jednu narodnjačku platformu želimo da pokažemo Srbiji da je neophodno stvarati nove narodne tribune, da je neophodno stvarati ljude koji će pre svega nositi legitimitet svoga kraja i da na taj način onda vode lokalne samouprave. Jer se pokazalo na mnoštvo mesta sada da nije baš da opštine uspešno funkcionišu, iako gotovo da imamo uniformnu vlast od centralnog do nivoa mesne zajednice. Dakle, Srbiji je neophodan politički pluralizam, Srbije je neophodno da ima veći broj ljudi koji se ozbiljno bave politikom.
Srbije, dakle, neophodno da se politika vrati u narod. Ovo što sada imamo nije to i mi želimo, naravno, na jedan kulturan i pristojan način da pokažemo Srbiji da postoji alternativa i da stvari mogu da budu drugačije i zato mi podržavamo Aranđelovcu Vladana Glišića i zato mi zajednički snagama na republičkom nivou pokazujemo da narodnjačka ideja u Srbiji nije uzmrla, čak naprotiv da će ona zasigurno vrlo brzo pobediti. Jel hoćete? Dajte. Kako ste? Vladan Glišić, kandidat za gradonačelnika Aranđelovca. Za ovo gospodine ste glasili. Tako da, ako ste zainteresovani. Mi drugi smo manje bitni u tom spoju.